Ja djadujem i kamen bi plako. Kleta, deco, majke, očajnice, propast vama koji vaše mocu, vaša kuća ostanula pusta! Čula sam vapaj. Čula sam krik. Ja ne naše kohiđavke. Neku glavu mene udari grom. Da kakvu mi radost donosi život. O smrti učini mi kraj, život mi jadni prekrati. Čuli dive, zemljo, sunce, tešku žalost, ljuti vapaj jadne žene. Zašto da ko mreti žudiš nesrećnice zaslepljene? Što se muž tvoj ženi drugom, i druge su takve sreće. Ne primaj to za tog srcu. O veliki div, i te mi do gospo, što trpeti moram zakletvom silom, kad život tvoj retak za neverna muža. O, kad bih i njega, i njegovu dragu u dvoru i smrlje neugleda kogla, tamo me prvi umaniše u zlo. Oče, zemljo izgubi vas ja kad rođenog brata ružno pogubi. Čujoj lele, uzvićanje gorko, silnu žalbu, preklinjanje ljuto što je vojnom verom prema. Nepravde se razgrije i kinji, i još zove Temidu i diva, ko svedoke pogažene bere. Da li bi kako nama došla, da nas vidi i da čuje naše reči? Teška srđba prošla bi je, srce prko su tolio. Nema toga,
leke smrt. Pa kažu da je za nas život bezbrižan. A oni s kopljem idu u boj, junački. Budale, više volim. Tri put okršaj. Jedan, samo jedan mučan porođaj. I zato, tek toliko ja prekinim, tako mi se kako pruži prilika za ova zla mužu svom da se osvetim i tastu mu i mladoj nevi. Ćutite. Ne čudim se tvome, Jadanu. Pravedna je tvoja osveta, Medejo. Pogledaj me ideju, ređeni, da ovu zemlju ostavi i svoje dece uzme sa sobom. Naredih to i u dvor natrag neću vratiti se pre dok ne pođeš i zemlji pređeš granice. Upitaću te, makoliki da je bol. Rad čega kreo ti ti me goniš odatle? Pribojavam se tebe. Učinit ćeš mi čerci neizbitno zlogu. Ti umna jesi, vešta mađija, a mnogo volite što muže izgubi. Pa zato tvoj su tuda slatno doskoči. Bolje je da tebi sad omrzeno postaje se žali što sam bio glad. Ne boj mi se, Kreante. Od Sarajeve ne mogu da se ogrešim. Jer šta si skrivio mi? Čerku da po nahođenju svome. Muža mrzim. Da. Al ti si mislim, pa mi to radim. Pa ni ja sa tvojoj sreći ne zavidim. Srećni svadbu. Srećni mi svadbu činite. A meni tek dopusti ovde boravak. Da ćutaću i kinjena. Što s rogatim se ne bije. Na usnama ti med. A u srcu ti je. I zato zemljom zove tako ne smiješ. Što brže odlazi? Ne govori mi zavod, ne poriče se carka. Nema načina da budeš nama kad si meni smoga. Zar goniš me? Za mogu moju ne mariš. Ta preča mi je kuća moja nego ti. Koliko lele zala ljubav ponosi. Zapiši dive ko me u zlo uvali. Ne guraj me u brigu. Prizija sam. Urađa te pratim u ovaj ukam. Samo to ne. Ja idem u izgnanstvo, to te ne molim. Što ne odlaziš? Tek ovaj jedan dan mi daj zaostane. Za bežanje preživo da se pripremim i dečici za kupinu se postaram. Otac je to. Nema li za sinove. I ti si otac. Sažali se na decu, a doliko je da se na njih smiluješ. Ni reči o tome da li ću ja gladovati, ali plačem kad na njih obudu spomislim. Ja nisam svirat. Nemam srce tirat. Popuštanje me često da će se uspokati. I zato želim biti svoju pogrešnju. Ispunjavam se, samo ovo znam. U zemlji mojoj, ako sunce Božje sa desnom tvojom tebe sutra ugleda, tad moraš vesti. To je sveta istina. Sada, ako treba jedan ostajan. Ovo je da tamo zlo dobiješ. Opasnost mnoga. Još čeka malice.
a teški napor i novu tazbinu. Zar misliš da bih on tako laskala da mojim namerama to ne koristi? To se tako pokaz za budalina i mjesto da me progna, plan mi izigra. Još jedan mi dopustim da ne ostavim. Baš volimo da smaknem krimi dušmana i nevestu i oca i svog jasna. Čekajte mi da niko čitav neće mene vređati. Samo smela budi sad. Zar tvojim patima da se podsmevaju ti, Sisipić i ta nova nevesta? To još meni. Helijevoj muci. A dedno Leo. Ni o čemu ne prdiči. Čini čini. Sve otvori mađe, zagočat ću ono, zacrnit ću im svaku ja, otverit ću im svoj tu. Bez potpore da zdećemo svet ne odeš i gladuješ, jer bekstvo nosi sa sobom te gobe mnoge. Ma da name omrzno, ja nikad ne mogu zlotiti. O, nitkove. Tu jednu, grdnu reč za nevaljavstvo tvoje. Umem kazati. Još priđe meni, priđe čovjek najmrži i Bogu, meni sve u rodu ljudskome. Hrabrost muška nije to da vrijediš svoje, pa i vidiš na oči. Od sviju bolja ljudskih to je najveća. Bestinost! Ja spasim te. Svi te lajni znaju to. U arbolađu što nas nama uđeš, kad pođe bikove što ovaj sipaku da ojadiš i smrtno pore postaješ, a zmaja što na zlatno runo čuvaše i što se budan oko njega savio, pogubih ja! I tebi granu spasenje. Pa oca svog. I zavičaj svoj izdavljaj. I potom s tobom ja oku dođe u Pejskom. Slušnici srce više nego um. Ljubih te, što strašno nađe smrt od svojih čeki. Razbih tebi svaki strah i sam napor moj. Ti rađa najgora. Sad izdate me. Drugu sebi zaruči. A dece imamo, da nemaš dece bar. Oprostila bi tvojim muženjima. A kletve, kletve zaboravi. Ne znam, smatraš li da stavi više pokudine vladaju novi zakoni da važe ljudima kad znate što si pogazio zakletvu? Što se hvališ ti da mene izbavi? Ja mislim da me morem zim ne spase ni Bog, ni čovjek, nego sama Kiprida. Primoran na to da mi život sačuvaš. Al ne marim!
da raspredam to s tobom podrobno. Ma kakve pobude, tek ti mi pomože. Što spase me, ti dobi veće uzdarjeno dar što veše. Samo čuj i počuj me. Pre svega, boraviš u zemlji helenskoj, a ne u kraju varvarskom. Pa sada znaš i zakone i pravo. Ovdje nema nasilja. A što mi ružiš, brat? Sa ćerkom carom pokazat ću ti da sam bio pametan i razborit. I tebi pravi prijatelj i deci svoje. Samo reći, ne presjece. Iz Joka, pošto se viseli hovamo, a mnoge teške pratile me nevolje. Ne mogu hnaći sreću blagodatnijom. Beg munac, nego carsku čerku uzeti. A nešto gunđaš, da si ti mi omrzla, a da mi srcu draža nova nevesta i više deci kuće da mi dobije. I naša dosta sam. Ne prigovaram, no on najpre, da lepši život imamo, bez oskudice, da potom decu prema rodu odgledim tvojim sincima braću izrodim i stavim sve u isti rep, po jedan soj, pa da smo srećni. Znao barem te reč, da nisi nitko izvestio bratu tome, a ti sleđa sveši sve. A lepo li bi predlog dočekala moje, da ženi tu spomenu ti, kad i sad bi nešto uzdaš mi srce pres. Pa mi je razlog bio, no tebe je stid sa ženom varvarkom da starost očekaš. Sad dobro čuj me. Caru zem postem, zato da ti pomogne. I svojim sincima još braći izvodim od carskoga soja. Ne želim vladu. Ima ljuta čenja i sve će tamo misliti. Okreni želju svoju, bit ćeš mudrija. I milost, sreće, ne smatraš da ne milost. Odakuj se. Ti nađe sebi sklonište. A ja ću samo ovaj ostaviti kraj. To sama izabra, ne krivi drugoga. Niti se i ja i tebe otkudu. Ti strašnom kletom prokle kuću, carevo. O tome s tobom više neću da se prepirem. A želim si... A želiš li za decu ili za svoj beg, kako pomoć će me uzeti? Sad reci. Nit primam što i ništa nemoj davati. Jer poklon od zločinca sveće ne nosi. Svedoci meni neka budu bogovi. Pomoć da sam hteo tebi, deči. Ali ti me dobro mrziš. Drsko odbiješ sve prijatelje. Sad se zato više potiteš. Odlaz! Srce već ti izgore za novom nebom, već je davno ne vide. U sreći uživaj! Da ćeš proklinati, da će dobri Bog.
Medeo. Raduj se. Pa lepšim pozdravom dao prijatelje svojih pozdrav. Egiju, otkud ti u ove stiže kralj? Od starog proročišta idem. Pevama. A šta te krenulo ka zemlje središtu? Da pitam kako deci da dobro. Po Božjoj volji do sad bez njih ostadoh. A da li si oženjen ili živiš samačno? Bez bračnog pristaništa nisam ostao. Za decu, šta ti Febo proreče? Da ne smijem grlo mešini odrešiti. Dok nešto ne stvoriš ili nekud ne stigneš. Ne pre noćinsko me stigne ognjište. A šta te nagnalo da ovde pristaneš? Pitaj caru u zemlji Trezerskoj. Meni je ratni od svih po najdraži drug. I mislim njemu proroštvo da se odluči. Pa srećno. Srcu svome želim. Što ti lice tako? Oči podbude. Moj muž je, care, od svih ljudi najgori. Uvredio me bez moje krivice. U kuću novu banicu dobar. Otku tako švede za naučili. Sad znam. Ko dragu beše, to ga ostavi. Veru stanja poznaje. Naumio je carski zet da postane. O, komu svoju čerku dade? Kazuj mi. Kreont, vladar ove zemlje korinske. E sad razumem tvoju nevodu. Propadoh i još me gona odavde. A ko te goni? Car Kreont. Jasno, dopušta. Reči me, ali želi u srcu. Tom bravom tvojom. I zato mi je krebio. I kolenima što mi krv pročići. Smiluj mi se. Smiluj meni nesrećnoj. Ne daj da se prognica protuca. U svoj grad ne primi. A želju tvoju, nek ti bozi ispune i decu dadu, tebi sreću do smrti. Ti još ne znaš kako sreću ovde susrete. Učinit ću bez dece da ne ostaneš, da otac budeš. Znam ja ću poznati. Tu ljubav, ženo, voljan sam da učinim. A imam razlog. Prvo, radi bogova, a drugo, zbog dece što obričeš. Moj život samo žudnji otac postati. Posebi to. A u moj, ako stigneš kraj, pod mojim bit ćeš okrivo. Unapred moram reći ti, iz ove zemlje ja te neću voditi. Ako jednom sama dvoru dođeš mom, tu zakon imaćeš. Iz ove zemlje sama sebi nađi put. Da nemam spora i sa prijateljom. Reč još da mi daš. Zar nemaš vere? Imam. Ali Pelin, srodnici i Kreont meni dušman. Zakuni se da nećeš mene zatraženi predati. Zaklinim se Geom, svim bogovima, zrakom sunčevim. Sve što čuh, održat ću. Stani! Šta da tebe snađe s nevere? Što druge klepo presnu. Sad srećan put, što brže
želju svoju ispunio. Ovako živa pružati mi le ruke svoje.
Kako sam ja nesrećna i na plać brza, plašljiva. Al sad sam se pomirih i nežno li sad mi su zalosti. Pa hvala žena za to. Ona me oprašta. Srce tvoje boljim putem te i najsad ujde i bolju nadu. A to je Joli koja ženi pametna. Rašta sam te na dogovor pozvala. Već rekoh jedno, sad drugo spomenut ću. Kad reši car iz Ene da me otpravi, i za me lepo vidim, to je najbolje, da tebi vladavilo ovde ne smije. Al' decu našu, zamoli kreata da njih ne goni. Ja ne znam da li će pristati. No pokušat ću. A ti barem naredi svojoj nevesti, nek oca voli da decu ne goni. Dobro rad. Mogu je ti voleti. Stvorenje žensko je kod druge žene sve. U tom poslu i ja pomoć nudim ti. Kod deci hoću da je pošane poklone. A znaj, u svetu nema krasnijih. I pepo stana ne imena zlačana. A zašto ludo takvu žrtvu prinosiš? Zar misliš, carska kuća nema haljine i nema zlata? Znam dobro. Ceni li me nevesta, reč moja više važi će no glagu sve. Ne zbori. Pokloni! Pokloni i Bogu prijetni. A zlato može više na sto razloga. Za deče spasenje, svoj život daću nek malo zlato žažem. No, deco, u dvor carski sad idite i umolite se nevi očevoj, a gospi mojoj ostanak da odobri i dajte nadjet. Ali dobro pazite, nek u svoje ruke primi poklon. Potrčite i sve mi sve što svršite, pa o svemu dobar glas majici donesite. Thank you.
slatke brige. Sad zbogom nade moje. Bez vas, žemeran gorak život meni ostaje. I vaše drage oči, kad uđete u drugi svet, neće majku gledati. Thank you.
nad mojim razgovorom. Zdravstve ljudima iz moj dana. Strašno bilo, stvorila si! Nedelmedejo! Beži sad! Ne razmišljaj! Šta dogodi se to da volim bežati? Izdahnula je mlada Neva ovaj čas. I s njom je otac krenut. Tvojih mađija. Baš lepu vest mi donese. Šta zboriš? Jesi li pri sebi? Veselište, a carsko zatra ognjište. I straha nemaš. O, deco! O, deco!
deco, vaš ubica je otac pritvorni! Moja desnica je knjaume! Znaju bogovi ko najpre sadeši! Pa dobro, poznajem bar tvoju mrsku čud! Na svatnu, gadim ti se reč! Šta hoćeš da dakle? Daj djecu. Daj djecu da pogrebem i da oblače. To nikad! Odneću ih ja na Herin breg. U svetom lugu sama ih sahranit ću. Uvešću u zemlji Sisifove svečanik i žrtve za otkajanje greha mog. A ti u bedi skončaj, kako zasluži. Po glavi Argin svitno će te olupak, kad brat nama tako gorko završi. Nek poklone dece. Satrpe kletva. I pravda oni na krvi. Povuci se u dvori ženu sa hrani. Njihova slatka poljubi musta. Gle, sada ti mila, sada ti slatka, a onda i kotera. Dime, čuješ li? Čuješ li, Dime? Kako me muči i kako me goni. Prokleta žena. Čedomorka ova. I lavica bezna. Da ni Bog ni demon neće te čuti kad prevari ženu i zakletu zgasi.